Moje dobre dekoracije za noć veštice. Zdravo svima, ja sam Milica i danas je tu s tobom Helena! Da, i ja sam dobila protezu. Dobila protezu, sad malo čudna priča, malo šuška, ali nema veze. Uglavnom, danas radim video u kome ću zajedno sa Helenom isprobavati neke vaše recepte. Ovaj put sam odabrala 3, međutim ako želite još ovakvih videa, pišite dole. Dakle, želela bi svima se zahvaliti što ste mi slali recepte i da ću vjerojatno neke ubaciti u sljedećem videu ako nisam u ovom. Ja sam odabrala 3 jako interesantna, ovdje mi je sve što mi treba, pa možemo da krenemo. Za prvi recept nam treba lepak, pena za brijanje, baby ulje i borna kiselina. Možemo da krenemo? Može. E, ajmo, sad idemo da sipamo lepak. Mislim da smo sve stavile, dobro. Sada ću ovo lepo da sklonim. Dobro, sada ćemo da stavimo penu za brijanje. Ajmo za sad ovoliko, pa ako ne bude dovoljno, lako ćemo da dodamo još. Dodam još malo. Pa dodajem. Dodam je ti. E, sad ću ovo lepo da promješam. A zatim ću da stavim bornu kiselinu da bih aktivirala slime. To je kao aktivator. I sada moram da mešam da bi se slime aktivirao. Stavim još malo. Ne, nemoj. Pa čekaj. Stavim još malo da ne kiselinu. Stavi. Još malo. Mislim da je sad dobro. Dobri je sad. Odličan je. Dobro. Sada ćemo staviti baby ulje. I sada da ga promiješ. E, kako ćemo? Ne probam. Ajde. Prašo je moćan, ali je mali, ali nema vas. Da vidim. Pa dobro, odličan je. Šta misliš o ovom receptu, je li dobar? Pa, meni se sviđa onako. I meni se sviđa jer onako je lep je, realno. Šta kao sam malo snima sa snima? Ne znam, nekako kao da ti je lakše da se igraš sa njim kad staviš baby ulje. Da. Ne, manje se i lepi, a i ne znam. Ide malo da obljavaju ovu. Ubaci ga. Njam. I prvi slime je napravljen. Idemo na drugi recept. Za drugi recept nam je potreban lepak, voda, soda, bikarbone i borna kiselina. Evo poslijeću. E, ajmo da vidimo kako će ovaj drugi slime da ispadne. Ne veram nešto da će da bude, da će da uspe, ali... Ma nikad se ne znam, nemoj tako. Ne veram nekako. A dobro. Dobro. Vidjet ćemo što bude. Sada možeš da dodaš vodu kad završiš sa lepkom. Dobro. Sad stavim malo vode. Promješaj sad. Pa naravno, ja se promješam. Dobro. A možda daš malo borne kiseline? A ne, to ide na kraju, ili da? Da. Soda bikarbona. Lijepo miriši. Koliko puno je malo. Pa stavi da ima. Ju, dosta. Sad lijepo to promješaj. Ne znam kako će da ispadne ovaj slime, ali... Pa da, zato baš ne verujem, ali... Vidjet ćemo... Dodaš malo. E, tako. Ajmo sad... Sad se molimo da nam aktivator sredi slime. Vada ne pene za brijanje. Ne. Bez pene? Bez pene. Šudno. Dobro.
Evo ga već. Već se pravi kula. Šta radiš to? Nemo pojma, ali znam da se sad imam. Ovo sam imao uspe. Ovo čudan. Ovo sam imao uspe, samo što je mnogo čudan. Sve je nekako sunđeras. Daj da vidim. Imaš sunđeras, ali je... Mogu ja da pipnem? Čudan slaj. Aha. Neki tvrd. Nije toliko loš slajm, ali je malo tvrđi. Da. Čudan je. Ovaj drugi slajm je malo tvrd i malo se teško razlači, tako da... Ja. Sam ne znam. Tako da nama baš nije uspeo. Nije nam uspeo, tako, tako da vam ne preporučujem ovaj recept. Ajmo na... Treći. Za treći recept nam je potreban lepak, pena za brijanje, omekšivač i glina. Tako da, hajme da imamo. Ajmo dva lepka da stavimo za ovaj zadnji. Ili sve što imamo. Idemo na tri, četiri, sad. Tako. Uf, ima ga baš puno. Lepka. E, dobro. Sada ćemo da dodamo penu za brijanje. Najviše. E, tako. Evo, to je malo više. Što? Šta radiš to? Tako da, da ima. Jer ovako, vidiš. Jer ima malo više lepka pa. Znam da dodat ćemo posle i glinu pa. Sve imaš malo. Nemoj, Helena. Sve imaš malo. Vidi tako. Sada kažeš mali da odeš pola boce. E, dobro. Sad ćemo da otvorimo ovu glinu. Dobro, sad ćemo da dodamo. Je li ovo dovoljno? Šta misliš? Da vidim. Čekaj malo da se pipa. Volim da pipam glinu. Stavim. Ajmo. Ups. Da se mi ovo. Stavi. Uf, kako ćemo ovo da... Zmrvimo. Uzeli smo viljušku da bi nam bilo lakše da izmrvimo ovo. Ajmo sad da dodamo. Čekaj sebe, kako ćemo... Mislim da ovaj slime neće baš da se vam uspe. Dodamo možda bunu kiselinu, da bi nam uspeo. Znači ovako je slime ništa. Ovaj recept bez borne kiseline i samo sa omekšivačem i ne deluje baš. Tako da ćemo dodati bornu kiselinu. Ima što verovatno. Evo ga malo se... Kreće. Tako da je samo malina. Morat ćemo još da dodamo borne kiseline. Ju! Sad vidim kako. Kreće polako. Da, polako i posebno malo vodenost. Samo moramo da ga mešamo. Mislim da ovaj recept neće nam uspe. Nemoj da gledaš sve negativno, možda i uspe. Puno. Okej, ovaj slime ja mislim da neće da uspe. Ne ja, za glinom, ali baš je lijepa boja. A ovaj slime je po meni fail, jer nismo uspjela da ga napravimo, tako da... Čak ni borna kiselina nije uspjela da spasa ovaj slime. Da, ja da probam da nekako je da ga dobijem, pošto ja sam mogu kukala sad po rukama. Ovo sam našla, ali se ne fail. Pa, spašavam slime, vidim što će da spasi da. Ovo je baš kao onako kao žvaka. Kao onaka istopljena žvaka. Istopljena žvaka, vidite kako, kakve strukture. Kao onaka velika istopljena žvaka. Ovako. Pošto je prvi slime ispao savršeno kao što možete vidjeti, ja sam došla na ideju da stavim malo gline, da vidim kako će to ispadne, da vidim da li je do gline ili je do
strukture slajma, pošto Helena se i dalje muči sa slajmom, kao što možete primetite, a ja se igram sa ovim savršenim. Dakle, evo dodat ću malo gline. Morat ću malo da se igram više s njim, da ga... E, Milice, vidi! Uspe? Onako, ne znam. Dobro napravo. Ja nikom ne odustam. Definitivno sam lepi, ali evo uspeva. Oho, uspeva? Mhm. Ok, meni baš ne uspeva. E, pa evo ga. A se pravi. Ne znam da li smo uspeli ovaj treći recept, ali oživljavam ovaj slime sa bornom kiselinom. Ok, ovo je počelo. Borna kiselina spašava dan. Pa evo ga. Uspela je. Uspela je. Ja nisam baš uspela ono što sam planirala. Ali da, Helena je uspela. E, evo ga, vraća se u život polako, valjda. I sam dodala previše borne kiseline, da. Evo ga, gotov je! Ovo sam je gotov, ali sam ja lepi. Ali mnogo kad izgleda, ok, sad. Vidi, meni se uspela. Ovo nije. Ha. Ovo sam mi se zvano sviđa i po meni ovo je najbolje recept. Bolje od onog prvog, pre ovakvog biskuta. Da. Znači, pobedio je taj recept, definitivno. Ovo je dobra dekoracija za noć vešticu. Radio. Ja se nadam da vam se ovo svidjelo i meni je ovakav slime ispao, odvratan. A nje je savršen ispao i pa porate budete guru kao Helena. Tako da... A lajkujte ovaj video i dole komentarišite ako želite da radimo još nešto ovako. I da, vidimo se sljedeći puta. Ćao! Ćao!